Male stvari. Kako danas čovek da se usudi da bude autentičan? Preporučujem da je to tema za psihologa, a nije to tema za estetičku intervenciju. Smeškaj se, smeškaj se. To je stvarno nasilje, brate. Obesi se čovek i visi sa drveta. To što bi neko bio malo negovan, jer to znači stav problem. Ti hoće kažeš da ja nisam negovan? Ako mene pitaš, trebala si prvo ovo da skloniš to? Pa treba. Ja sam htjela da idem u teretanu. Najveći broj žena se čak i previše sređaju. I to opet su krivi doktori. Nemojte da skidate salon, neka ga, brate. Ma ne primenjujem ja nikakve Baba Vange i kristalne gungle. Uopšte ne razmišljam o tome da li se ja sebi sviđam ili se ne sviđam, jer je nebitno. Što starije, to više šminke. Mrze me što sam stara. Kad će ova macura da ide u penziju? Kako su ti rođaci tog obešenog, kako su reagovali na tvoje štikle? Muškarci koji izađu neke godine biraju mladu partnerku. Male stvari.